popnemo pa da snimemo taj deo. Ono, klub. Da snimamo večeras. Kažem ti, a šta će za drugu epizodu? A ko, šta će biti za drugu epizodu? Pa to se sve nastavlja, kraj epizode nije još ni počela žurka, brate. Da. Žurku možemo sutra, verujem. Ne, možemo to kad god, ali ne mislila sam da iskoristimo danas. A ne možemo da iskoristimo zato što treba će za drugu epizodu se nastaviti, da neće imati iste kada. Treba će ti svi da budu žurnaš. Ne, znam, ali... I u drugoj epizodi svi treba da budu isto i obučeni. Sutra, bit će sutra otvoren kazino, svakako. Ne, pa otvorit će, da. Pa da. Ma ne, nećemo mi stići do druge epizode, sigurno, jer ovo je katastrofa. Da, da me... Ali, prema tome što se puno stavio ljudi u jednu scenu. Pa zato što piše da moraju svi da učestvuju. Pa prošli put smo svi morali da stavimo u scenama svi da bude u jednoj sceni. Razumeš na šta sam mislila? Svi da učestvuju u prvoj epizodi, ali u prvoj sceni dolazi jedna porodica.